Viš kako je svet uređen, da to je prosto neverovatno. Baš sam to razmišljao. Na primjer Indija. Indijci su onako tamnoputi, znaš. Imaš ih svjetlijih, imaš ih tamnijih. Yeah. I sad vidi, nema šanse da ti vidiš, jesi video nekad Indijca i na televiziji, ja da ne pričamo uživo, i na filmu, nikad nisi video Indijca na plaži. Jesi video nekad Indijca na plaži? Nema, da se sunči, da se sunča. Ajo, kaže, Indijci se ne bi sunčali da im platiš. Zato što će onda da pocrne još više. Pocrnit će još gore. A oni hoću da budu beli. Što belji? A on hoće da on svi imaju kompleks što su crni. Jeste. A vidi, a beli su svi skompleksirani, svi sanjaju da pobele, a ne beli da ljudi hoće da idu na plažu, da leži ceo dan da pocrni. I sad vidi, ovome Bog dao da bude beo, on hoće da bude crn. A ovome što je Bog dao da bude crn, on hoće da bude beo. Znači, ludi jedni i drugi. Ona koja je prirodna plavuša farba su crno i crveno i ne znam koja je. Niko nije zadovoljan s onim što ima. Ne, koja je crnka prirodno, ona se farba u plavušu, crveno, ovamo. Koja ima male sise, ona hoće da poveća. Koja ima velike sise, ona kaže, joj, smeta mi, hoće smanj. Hoće da smanj. Znači, nije zadovoljan. Kada je lepa devojka bila, dalje su radno vesna generacija, pa njihova generacija, njihova neka drugarica, družba se sa njima ono. Jedna lepa, pametna devojka, razumeš, i imala lepe sise koje bi svako bi poludio za njenim sisama, na primjer. Nisu bile prevelike, bile možeš reći onako lepe, dobre sise, znaš. Tama. Nisu prevelike. Da. A ona imala kompleks da ima velike sise u pitku mater. Da bude još bolje. Nisu ni blizu prevelike kakve su, razumeš? Ja. Ali ona imala kompleks da su mnogo velike. I samo istiskala, stiskala i istidila sa svojih sisa, a sve druge bi dale... A šta ona je tela da ih smanji, jel? Pa da, ona ima kompleks da su velike. Aha. A svaka druga devojka, svaka njena drugarica, ona bi dala bi obe ruke, dala bi obe ruke da joj daju njene sise. Eto vidiš. Ona nije znala kako da kontroliše svoje sise. Da. Da, i svi smo se mi čudili i Zorka i Zoran. Ona je imala veštinu, ali nije imala je materijal, ali nije imala veštinu. I govorilo je, a pazi, u njenoj glavi je da su one prevelike. Prevelike, to je kraj priče. Po njenom nekom u njenoj glavi, razumiješ? Jebi ga, za nju su prevelike, šta ćeš? Isto tako ima i sise, a izgledaju je male. Pa pitka ti ima tako koliko će da budu. Da. Hoće da još poveća. Ne, rijetko ko da je zadovoljan. Niko nije zadovoljan. Kažem ti, evo, ovi što su beli, hoće da budu crni, ovi što su crni, hoće da budu beli. Eto, sve devojke i žene, svaka od njih, ili bi povećala, ili bi spajnula. Da. Nijedna ne bi ostala na svojima. Ne, većina bi povećala. Ali ima mnogo koje bi smanjile. Jeste, ove pametnije bi smanjile. Ne, a smanjile bi, jako ne treba da se smanjuje, na primjer. Da, ne, teško to da bi smanjila. Ima, i bila razni mozgova. Razni mozgova. Da, ima svašta. Ako neće smanjivati, onda će povećati. A važno ne odgovara je kako je dobila. Kako su konstruisane. Ne, tako neće ostati. Ali ima jedna stvar što su svi zadovoljni. Koju niko ne bi menio. A to je pamet. Da. Mozak, to niko ne želi. Ba ne, i ne bi se menio sa drugim. Nisam, ja sam najpametniji, ne treba mi ništa bolje da znam. Pa ne bi se niko menio ni sa onim naučnikom. Šta on zna? Da. Ali da je lud. Da. Šta će meni njegov mozak? On meni priča ovako, onako. Pa on viš da je lud. Koji ti kurac? Niko se ne bi menio. Ne bi se menio. Ovaj najluđi se ne bi menio sa pametnim. Nema šanse. Da, ti misliš da si pametniji od mene? Ko te jebe? Idio kurac. Pa s kime bi se mile tamo? Kako je to lepo podeljeno, čoveče, vidiš to što je... Jedino to što je podeljeno kako treba. To je naj... Mileta se ne bi menio ni za drugi 10 mozak. Najpravičnije, čoveče. Njegov mozak je savršen. Svači je savršen, jebeš. Sedi, bro, kurac. A dobro, bar nešto u pizdu u materi. E tu ne mogu da izjebu da ih prepavljaju, da kažu. Da te navijem malo, će da budeš pametniji. ne, ostavi kako jeste. niko ne bi tražio da ga navije. Nemoj dirati, ni da smanjuješ, ni da povećaš. Ne tamo.
Tu ne mogu da uzmu pare nikako, znaš. Ne, to ne mogu. Da dođe Da da bi mu kaže, nudio i da da sutra poveća, neko ne. otvori firmu da kaže, evo ja radim, kako se zove, da budeš inteligentniji, da budeš Nema pametniji. šanse, znaš ko, Ne. odmah bi kazao, a pa to neću biti ja, ne. Da, neću biti ja. Ko zna Ti ko će ćeš to mene biti. da sjebeš, kurac, pa šta meni fali ovako? Dođi da budeš malo pametniji da te programira. Ko zna kako ćeš ti mene da Da nađeš, me ne, ne. programira drugačije. E, biće to jednog dana da se programiraju ljudi ko kompjuteri. Biće, ali sad Znaš. pitanje, I znaš šta, ko... nećeš možda ti moći im da biraš koju ovu vakcinu, da nećeš ti da se programiraš. Ima da se Ko programiraš. ćeš birati, on te novi, on vidi da si, Kurac, nisi oka, kako vidi da si treba. lud. Vidi da Ne, si vidi da lud. si lud, nisi kako treba za njih, Dođi znaš. ovamo. Dođi vam da Daj te našteluj prešteluje, ovoga da prešteluje. E, kaže, sad idi, ajde, idi sad. malo. Kad te našteluje, budeš dobar ko bubica, Ne nećeš treba nikada zakon. nikakva sranja da praviš. Pa ne, ne treba zakon više uopšte. E, treba Samo samo ga tra... našteluje. našteluje ga da neće pravi sranja, umetne mu, Nema šta. kako zove šta treba, programira ga Nema i šta. fino, čao. Ajde, kao što radi kao ću. Pustite i kad dođeš u školu, kad počneš da praviš sranja, on te samo prati. Znaš. Pa onda te predstavljaju ponovo. Onda... te Kao nije istele dobro naštelo. dva, tri puta da te ne dotera kako Ne može da treba. ga našteli, on ga likvidira. Kaže, ovoga izbaci, ovoga ne može da prepraviš. Jevija. Zatvori ga negde u pizdu materinu. No šta zatvorimo, odmah ga likvidiramo. E, ali pre su, i, pazi, Niko i ne zna. vidi, to će stvarno biti kako se zove to programiranje mozga i to ćeš da odeš, primiš injekciju